Orfanelice. Orfo. Orfanelice. Ne znam ja, profesore, šta je. Znači, ja više ne znam šta je, kako njenu pažnju da privučem, šta je ženama, šta meni fali. Ne primećujete. Ne primećuje. Primeti ovo. Vidi ovu čarapu, Pavle. Vidi. Vidi ovo. Vidi ovo. Pa imam i ja. Šta imaš? Imam i ja dvije čarape, vidi. A znaš šta je kod mene? Nemaš, Pavle. Kod mene je fora, ja ne nosim nikad iste. Viš kako se ova uvrće malo, a ova je ovako sportska, znaš. Pa šta? Pavle, ovo je nova čarapa. Ali nije što je nova, nego što je aktivna. Aktivna čarapa, vidi. Vidi ovo. Ti gljive imaš. A gljive, to je strašno. To je imala baba moja pokojna. Mi smo njoj, Bože, kako sam te smejao, profesor. Mi smo njoj obe noge do podkolenica morali seći. Jer se to, ajoj, majko, nešto si. Babi pokojno smejem, čekaj. Pavle. Joj, opiče se. Joj, Bože, kako je smejao. A Pavle, to je dobra čarapa. To je... Nije ovo s babom je morali ispeći. E, baba, mi smo njoj morali obe noge odseći. Te gljivice, koliko se to usmrdilo, znaš, ali to je starije bilo vrijeme, nije bilo aktivna čarapa, ja znam to što gljive se tebi uvrtile. Pa nemoj mi šta, pa nemoj mi kvariti, pa hoću lepo da podelim s tobom, Pavle, čarapu sam kupio zahvaljujući sredstvima koje su obezbedili Italijani sumnjive seksualne orijentacije i moj istančan kladioničarski duh za sport i za pesmu, njuh, ne duh. Za sport i za pesmu. Ja to je ono što je donalo ovu čarapu, sad nemoj mi mračiti svojom babom. Dobro, ja znam da to tebi spas, jer to kad se usmrdi, nego vidi šta je. Lepo jebo. To tvoje klađenje, to je svaka čast. Znači, svaka čast je Eurovizija, svaka čast, možeš se para uzeti. Ali, brate, to retko jednom godišnje. A dobro, jest. Meni treba kontinuitet svaki vikend da se to para na paru da se slaže. Eto, to ti je. A smo mi u problemu. Evo, ja sad iz bolnice, one sestre, one već nedelju i pol dana, više medicinske, kad je bila Eurovizija. Niko ništa ne radi, samo gledaju onaj spot i nastup. A u pičku maternu, kako gledaju njega, je. Komentarišu kako je on lep. Ljudi padaju, truju se. Ovo, ono, došao čovjek iz Veternika s dečijeg rođendana, ima kapicu rođendansku i sekiru u lopatici. Onu za potpalu. A sve valjda stav šta radi. I sad došao čovjek i sad on ima, ide jedva i ovako pokazuje. A one sve, jel telefon drže non stop i gledaju, i one s njim tu i kao igraju i pevaju žiti je buoni. I samo komentarišu kako je to lep čovjek. U ozbiljnom sam problemu, ja vam kažem. Ja vam kažem to. Evo, ja čovjek nisam lep. Ali, znaš, jedan drugi kvaliteta, brate, znam. Razumeš, u futbal znam tike, znam slot igra, znam ruleta, nema šta, ne znam. Znaš, i nervira me, znaš, da si ja lepa, ali vidi, nesta. Znaš, Milan je uvijek imao lepe ljude, oni su tim lepih ljudi pravili igru i bekam. Znaš, i onda imao Nestu, imao si Nestu, imao si Maldine, imao si Kaku, imao si Terija, čovjek njega volila žene, ima si Giksa, on isto što ga žene vole. Znaš, i sad, kako ja razumeš, kakle ta žena mene neće ni jedna, a njega hoće sve, a on izgleda ko Nesta, razumeš, na nekom heroinu i lepku, stariji 5 godina. Zašto je to? Neće ovo biti dobro. A, šteta je to, ljudi moji, ja vam lepo kažem, razumeš, jer mi smo lep narod. Lepi muškarci, lepe žene, pa imamo Čolu, pa imamo Medovića, pa ima tu još gomila ljudi, Šarenac, onaj čovjek, to isto lep, visok, stasit momak. Sad nije da se naše žene lože tamo na nekog da njemu piše mu nešto tu na grudima i on ima, ma mislim, vidi, nije sad to, neko kaže, mi ja primitivac, pa kao šta se plašiš ti, kao da ti ne uzme sve tvoje žene. Ja nemam strah da će on da uzme sve naše žene, ali šta ćemo mi kad on to uradi, ako uradi? Tu je mene strah, toga se ja bojim. Posle će biti, Kuka je lepo govorio, niko slušao nije, niko nije jebao Kuku, a zar Italijan sve jebe okolo. Ha, da. Jajše je to nego što on žvalji svog druga iz benda. Kako žvalji? Žvalji, brate, uzo i žvalji. Nema muški bend, muški član. To je, on je... I dvoje na bini i Pa usta mu je... Ušao mu čitav, jezičnu mu...
Pa on njega žvalji u usta, on njemu mešalicu mu pravi, on liže njemu unutrašnjost usta. Onako burgijaju dva jezika, onako krepeću jedno drugog. Vidi, to ti je, znači, krljanje žvakec, znači, to je odvrat. To kljuca, onako... On njemu pljuje u usta, ja ti garantujem, to ne može da bude. To kamera zoomira, pušta na... To je sve vlažno i krljavo. A, upropašće nas. I one male tetovaže kad sam video, joj. A dobro, to je gadno, ali možda zbog para... Malo sad u pesmi. Nije, znaš šta ti je tu stvar? To je, ne znam si ti ikad to primetio. To sad male te tetovaže, to je sad da imaš mali lopušak samo istetoviran ili jedan broj, ili možda komad. A znao kad ste vas dvojica mačo muškarčine, mačo muškarci dele lekcije. E, ako to slušam neka... Ti se sećaš, ti si iskusniji si od njega. Nekad je tetovaža. To je uvek se radio zmaj kao osnova. Ako se radi, radi se. Posao se radi, jesu. Radi se zmaj kao osnova, pa se onda nadograđuje anđeo, pa onda verski objekat. Može, manast, može. I onda ide jedan citat malo jači. Najbolje, a najbolje je preko neki događaj. Live the life you live, love the life you live. To ide isto. Naprimjer, ili zidanje skadra na Bojani, tu ima svašta... Iz više delova se radi isto. Da, to može na više leđa, porodica cela, svakog na svoje leđa. Znam čoveka, on je ceo, onaj Andrićev, onaj Roman na Drini, on je sve to isto. Vi možete da serete koliko hoćete sad i o tetovažama i o tom Italijanu i o svemu, ali samim tim što serete time i njemu dižete popularnost i pravite da bude popularniji među ženama i poželjnice. Bravo, idiote, aj sad čuti. Ja ću organizovati, ja sam odlučio da organizujem tribinu. Zašto Italija nije dobar za naše žene? Da se borimo. Da se mi borimo sistematski, jer nije mene strah da on nama uzme sve žene, nego da sad ćemo mi ako on to uradi. To je problem. Zdravo, malo. Ljubavi. Ljubi. Ljubi, bi, bi, bi. Ništa opet. A jepog, ne znam šta da... Pa kako, pa šta da uradim? Pa ne znam. Pa neće. Neće, a evo me, kao jabuk. I šta ja? Evo. Šta ja čovjek da uradim? Ja nema, kako se nisam pokušavao, znaš, jer ja tu odigram tike 12-13 parova, ona to zna, ona ga otkucala je. Promašim 2-3 para, jedva, znaš, ja sav rekao, ako ovo ne impresionira, ništa. Ja rulet odem ujutru, ona dođe kao briše onu kupolu da, znaš, brljaštine. Ja na crveno stavim 100 evra, pade crveno, znaš, ništa, ona briše onu kupolu. Ja kao, znaš, izvini, za koji je tvoj, kad se rodila, srećan broj, znaš. I ona reče, ja kao namerno pored broja, znaš, da je, padi njen. Ja reku, sad ako je ovo ne zaintrigira, ništa, ono, hladnokrvna. Sljedeći dan ja za ovim slotom, znaš, ibam to onako, tučem, čip je to jak. I dođe ona, ja vidim, znaš, ako jebo čip, razumeš, sad je tu mala, ja nju, ej, dođi, molim te. I ona, znaš, tu, nešto briše odmah, ono, ekran, i ja znaš ko je ovo voće? I ona jako gleda i kaže, limun. Ako nije limun, pička ti materna breskva jebote, vidiš da dlačice na koji ima, razumeš, sve živo jebo, kakva glupana, pa gde ćeš to, razume. I ode ona, razume, naljuti se na mene, ja čovjek, odem u ogledalo, razumeš, da vidim u WC, pogledam se, reko, šta tebi jebote, Pavle, fali. Ja i ta žvaljava usta prljava, ona isisana od drugih muških jezika, nego što on drogu na nos unosi. To kad sam još kao sago se kao čašu nešto, der, evo, još šupak jedan italijanski, još kao čaša se razbila, znaš, usro se i onda kad je seo, a pazi, onda kad je seo, znaš šta onda uradio? Digo nogu ovako kao Malina Vojvodić u Srećnim ljudima kad se kupa, ali nije pena na nozi gola, nego štikla. Možeš mi iz čovjeka šta radi? Majku mu, govnju, evo vidiš ti šta je, a šta čovjek Pavle, ja... E, se vidi po meni? Ništa se ne vidi. Razumem, a ja čovjek kockar. A se ne vidi? Ne vidi se. Sad, znaš, ali zašto bi me... Ali ja dođem, razumem, vamo, ko gospodinu, Max Betis, tuširan se, dođem.
3-4 etiketa svaki dan odigram, popijem 1-2-3 piva, ujutru uvek kafu, gospodin. Još gori je što su oni javno šmrče, a ko zna šta radite kod kuće? Ma, kod kuće on, pa vidi, znaš šta narkomani rade, jer onda bi se predstavio kao manji narkoman. On u javnosti samo šmrče laka droga, speed, ekser, šmrče, a u kući u svoje četiri zida, on se heroinom, to si ja čitao, ovako među nožne prste bode. To. A ti! Pa ti se možeš bosti, ti imaš gljive. Da. I u gljivu samo ubadaš ga. I prepone udri. Ubada, bre, on. Ma da. A čekaj, vi ste... Stani. Čekaj, vi ste ladno čoveka proglasili da je narkoman jer je lep. Dobro, aj sad umukni. A mene niko ne sluša. Znači, sad po tebi, to stvarno ne vidi. Dok ne progovoriš. A o čemu da pričam? Kad pro... Pa ja nemam... To mi je glavno, čim to me sam... Čim progovoriš, evo mi kažu seljak, evo ga, kladionica. Ovo ti je, ovo kec iz rukava. Startuješ. Tu je mi je i sad olin. Znači, sad idem sve... Kladioničarska fora. Ali ovo ti uvek, znači... Gdje sam da pip, hoće. Osoblje? Osoblje? Izvali. Da, možemo mi jednu igru? Ako to ne uspe, ja imam. Jedna samo igra. Ja i ti da se kladimo, jer je kao kladionice. A? Ajde. Može. Evo, čekaj sam. Ove, kladimo se... Da li ti je veća leva ili desna sisa? Imam ja jednu ideju, padnu sam. A ovo uvek prođe. Jepi ga, ne možu. A je, žena. Baš. Baš si ono. Imam ja sad ideju, slušaj me sad. Sad ćeš da odeš. Znaš što je zanimljivo kod mene? Osoba, ako živi u Srbiji, za mene kao da ne postoji. Može da bude najbolji frajer na svijetu, da ima sve što meni odgovara. Ako živi u Srbiji, za mene kao da ne postoji. Hemijska... Pavle, završam još malo smenu, pa mogli smo malo ajde, prošetati. Ili? Ajde, molim te, stolicu samo privuci da pogledamo Šveđani. Šveđani, oni su plavi, znaš, tako. Šveđani. Šveđani, super. To gledamo i onda idemo da prošljamo. Ajmo u lajkornu. Ajmo u lajkornu.